Krevet, ajmo. Kako ovo izgleda? Znači ovo je hodnik gdje treba to vižnije. Između dva sprata hodnik koji je... dva sprata, da. Imam tepih. Tako, to od kom sjeća, veš? Imam tepih okačeno tu, palim smeće i onda na smeće radim ovaj grafit. I jako nečujno se radi grafit kad se radi sa majčinom medaljom. Između trećeg i četvrtog sprata u zgradi u kojoj ima svoj stan, Marko Isailović živi u hodniku. Dok on misli da na to ima pravo, komšije kažu da su u velikom problemu, jer prosto hodnik nije mesto za život. Nije nas to problem nikakav, ja sam taj stan izdao do avgusta, ja sam mislio da ću da radim u mom blambu šedula. Rade se okapnice, bravarija, rade se retuširanje, taluširanje i ribe. Pa budu čista poslana. Stvarno je čvarak. Ja znam da je čvarak. Ne jedem sad. Ima slatko. Neću, hvala. Od džema, slatko. A mogu ti si izdao svoj stan koji je u tvojom vlasništvu? Da. A što se onda komšije bune? Na koga? Pa zašto živim? Sad ću vam pokažem gde. Može? Može. A pre toga je bilo. Izdao stan do avgusta, jer mi dete kreće u septembru školu. On je hteo pred kamere, ali komšije radije ne bi. Kažu da su uplašeni za svoju bezbednost i dodaju da im Marko preti čim počnu da se bune. Zato pomoć traže od nadležnih. Izdao sam sam, jer sam mislio da ću da radim do avgusta. Ali ne možeš da radiš. I sad si na nigde, što bi se rekao? Imam ja deć, a ovdje sam iz protesta. Za njegov protest ostali stanari nemaju razumevanja. Ali kažu, prinuđeni su da ćute, jer je čak i upravnik zgrade nemoćan. A ovaj beskućnik koji je izdao stan, nameran je da ostane u hodniku do avgusta, ako ne odluči da podstanarima produži boravak.